Mi 40 godina ne možemo da sredimo imovinu Republike Srbije. Pa da vidimo da je prodamo, da je restrukturiramo, da je izdajemo. Pa svaki drugi lokal je pod zakupu u Beogradu, tako dalje. Pa vlasti služi zato da se ja dočepam pravo na zakup pa da ga preprodam. Pa da se dočepam nekog prava pa da ga preprodam. Zar mi nismo mogli, recimo, to uraditi? To je poruka, to je funkcija države, to je rad. Druga je stvar, donose se zakoni koji trajno urušavaju red. To je zakon o legalizaciji. Ti si pustio da ode to do kraja i sad si doneo, suština filozofije ove države, da je jeftinije kršiti zakon nego ga poštivati. Ako je to temelj vrednosti, nikada nije kraj. U mojoj ulici se, neću sad da ofiram, za visoke funkcionere nadziđuje jedan sprat posle televizijskih snimaka, posle satirijskog snimaka i bit će legalizovan. Znači, vi ste i mi smo društvo koje je reklo ko uči, taj je štreber, ko poštuje zakon, taj je budala, ko plaća poreze, taj je idiot.